Knjiga je prebrodila sve nedaće, pa i pandemiju koronavirusa, pokazuje ovogodišnje 57. izdanje sajma knjigu u Niškoj hali Čajer, koje je svečano otvorio književnik Zvonko Karanović, jedan od najčitanijih pesnika sa ovih prostora. Rubrika je željna knjige. Mi smo došli u situaciju da iako smo prognozirali, ne ja, ali recimo mnogi ljudi, da će knjiga da krene u tom elektronskom pravcu, da je postao veliki povratak pisanoj reči. To smo videli u doba korone, kada je, jer su ljudi se jednostavno osamili u onom lockdownu po 3-4 dana zatvoreni po kućama, uglavnom su im knjige bili najbolji prijatelji, porasla je prodaja knjiga, mnogo više se čita. Situacija na književnoj sceni se promenila u toliko što se, recimo, poezija je krenula da se prodaje na tim večerima poezije budu po 100-150 ljudi sa plaćenim kartama. Ranije nismo mogli da nađemo pet čoveka da ih nekako uteramo u te knjižene večeri. Sada je to veliki hajp. U hali Čajer je prisutno 60-ak štandova sa 70-ak izdavača, od kojih će se neki predstaviti na združenim štandovima ili štandovima distributivnih sistema. Na sajmu je zastupljen širok izbor knjiga, od beletristike preko stručne literature do stripova i antikvarnih izdanja, za svakoga ponešto. Bilo je godina kad je bilo tu po 20.000 posetilaca, jedne godine smo imali samo oko 10.000 posetilaca, jer smo bili neposredno pred novu godinu, imali samo 6 dana za sajam. Sada imamo 9 dana, 2 vikenda. To je dobra prilika da malo, ovako da kažemo, podignemo tu sajamsku tenziju. Imali smo dobru reklamnu kampanju, kolege sa medija su veoma mnogo pomogle da afirmišu sajam, delili smo i knjige, skretali pažnju našim sugrađanima na sve ono što će moći ovde da vide, i narednih dana će mediji takođe temeljito pratiti ono što se dešava ovde, i mislim da neće biti osobe u Nišu koja će moći da kaže da nije čula za sajam. Sajam će svakoga dana biti otvoren od 10 do 20 sati. Cena pojedinačnih ulaznica je 150 dinara. I ove godine na sajmu će tradicionalno biti uručene nagrade, presad mudrosti i otisak.